Danas je Sanjina radionica Mala škola šivenja. Da, odnosno, saznat ćemo kako da porubimo pantalone ili što da uradimo sa odećom koja nam je nekada onako dobro stajala, da kažemo taman, a sada smo malo promenili kilažu pa bi trebalo je korigovati. Ako je moguće. Ako je ali moguće. To ćemo reći Sanja i njen učitelj za ovo jutro. Sanja, izvolite. Jeste moj učitelj, učiteljica, gospođa Doda iz Krojačke radnje i sve moguće. Ne morate one duge dijete pa da se mučite po 7 dana, 2 nedelje. Imamo fenomenalan recept. Kako? Ako ste se mazđice ugojali preko zime, možete da proširite čak i farmerke. Delo je neverovatno, ali istinito, je li tako? Dobro jutro. Dobro jutro. Znači sve moguće. Sve moguće. Kako širimo farmerke? Ali moramo prvo da pokažemo gde širimo. E ovako. Prvo ćemo da rasparamo, znači ovaj deo, ja sam jednu stranu rasparala, tu stranu ćemo da rasparamo, dokle treba. Sečemo makazama? Ovde se iseče makazama, a ovo se raspara. Dobro. E, znači ovu stranu smo pripremili. To izgleda ovako. Ovo je sad i to izgleda ovako, da. Dokle rasparamo, dokle ćemo... Rasparamo dokle nam treba da se proširi. Aha, znači uzmemo meru. Mera se uzme, da, ovde ćemo da proširujemo sa jedne strane 5 cm. Znači ove farmerke treba 10 u struku da se proširi. Znači mnogo se ugojila. Mnogo se ugojila. Ova gospođa, ova nego se mnogo ugojila, ali ima leka. Ali i ima leka. Bacimo, i najbolji, ovo je jedan od načina da proširimo sa lastišem. To je, bude lastiš. I dobra fora. Znači on se širi u ovako. Mm-hmm. I onda je to, da, može da se ubacuje Teksas, ali ajde sad ovaj da probamo ovaj način. A gde kupujemo ovaj lastiš? Lastiš ima u pozamonteriji da se kupi, nije problem. I samo tražimo lastiš. I onda se uzme taj neki širi lastiš, nastavi se ovako kako nam treba i sad napravimo kao klip. Ajde, da krenemo da vidimo ajde, kako za to ide. Za početak mi uključi mašinu, molim te, asistiraj. Evo to je jedno drugo, on. Samo pritisni. Samo pritisni. Evo ga. I onda idemo ovako. Porubimo. Idemo preko. Znači da kad se ovaj... Nisam ja nešto sam... Nisi ti ništa, nego treba da se uvuče konac. Kako uvučite to u rubicu? Tu isto kao da, igla, ona klasična. Da, da. I? Ide. I onda ćemo ovako da... A to savijamo? Da. Da bude izglednije. Da bude izglednije, kao po ovom šavu kakav je bio, onda ćemo tako da... Rekli ste mi da ćete i mene da naučite. Da, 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 sad ćemo to sad. Sad ćeš ti ovu drugu stranu. Ti gledaj kako ovo, ova druga strana ide. Znate, vidim i nogom nešto pritiskate. Da, da, bre, to mora. To je kao na autu, gas. Jel? Da. Kako pritezneš, tako kola idu, tako i ovo isto. Znači sve po osjećaju. Sve po osjećaju. Ako proštepam prste. Ne, prste čuvaš. Dobro. Prsti moraju da se čuvaju. Konac uzimamo kada je Teksas u pitanju crni ili tegit ili... Pa može da ide boja konca koja je već na ovom. Ja sam u slučaju stavila crni zato što nam je crni lastiš. Evo sad ćemo ovu drugu stranu. Dovoljno jednom da se prođe ili nekoliko puta? Pa dovoljno jednom, da. Jednom. I to podignete, jel? E, sad ćeš ti ovu drugu. Jel, dajte ja da probam. Ajde. Šta radim, kažete mi? Ćeš samo dole da malo ovde rukama, ajde ovako kao ja šta namestiš, sad ćemo to namestiti. Nemojte, malo gledalci očekuju da ja to naučim. Pa da, naravno. Da spajam ove dve strane. E, sad po ovoj strani se ide. Ajde, po ovo, čekajte, čekajte, nogu evo, ovde, tu, polako, kao da vozim auto. Polako, idemo, ajde, zajedno. Polako, samo polako, ništa, ništa. Ne koči ništa, ajde, polako, to. A nema, nemate kočnicu? Imaš, radiš pozadu, vidiš. Aha, vratite. Da, malo napred, bravo. Prosti ne znaju ovde da se ne prošte. Prosti se, čuvaju. Jo, što dobro izgleda. Izgleda. Stvari, ovaj crni lastiš. Da. Jel da zgazim? On je na koji... Pazi, vraćamo. Prosti. Ja nisam mična, ali je super. O, dobro je. Jel dobro? Dobro. Ja, odlično, odlično. Čekajte da vidim. A kako nam ostaje taj pojas? E, taj pojas ćemo sad da vratimo unutra. Njega ćemo sad da vratimo unutra i evo sa ove strane bolje. Baš mi zanima kako će to na kraju da izgleda. Isto to proštavamo. Evo to proštavamo. Je li postoji neka određena vrsta igle za te debele pojasne? Za, postoji uopšte igle po numeraciji idu. Od, znači od 60 do 110. Ja ali je lepo da nas naučite da prosto možemo sami nešto u kući da prošimo, da nije toliko teško. Kući, man, pa evo, to može se sami da uradite. U kući je najbolje za kućnu mašinu igla 90. Ništa, vi štepajte, a da vas pitam još nešto. Da li sada ljudi više šiju? Da
da li više šijete neke kostime ili se više stvari... I šijem i prepravljam. I prepravljam. I šijem i prepravljam. Sad su mature, sad će da krenu mature pa ćemo imati to šivenje. A šta se prepravke najčešće radi? Prepravke su najčešće skraćenje, štopanje pantalona, znači svi imaju problem sa tim rupama između nogu. I onda se to, ovo sve ćemo morati malo da popravimo. Dobro, a ovo na kolenima, to je sad kao moderno? To na kolenima je moderno, nego ovo malo kad se neko popravi, o njemu puknu između na butinama i tako. Ali rekli ste mi da prepravljate draperije, da vas dosta ljudi sada za prolećno to neko sređivanje kuću angažuje, pa prosto od neke stare zavese sređujemo, možete da napravite nešto novo, da osvježite. Napravite novo, da skratimo, sredimo. Da, sve. E, i da pokažemo kako... Sva što se tu radi. To ćete sad ponoviti, sam to ja nešto zabrljala. Nisi ti zabrljala, sad ćemo samo malo popravimo, pa ćemo... Ajde da popravimo, da vide gledalci. Evo, sad ćete vidjeti kako se to uštepa. Znači, kada se radi proširenje farverki, jel se to radi samo sa jedne strane ili sa obe strane? Sa obe strane. Ovo smo sad pokazali samo sa jedne strane. Evo, ovako ćemo malo da ga ostavim. To ne može ručno da se uradi iglom i koncem? Može, ja mislim da može. Ko je vičan sa iglom i koncem, znači, može da radi, ne umete, ovaj, ko nema mašinu, može. Da, možda i ručno polako. Da, polako, sa, da lep neki štep, neki ukrasni konac, može to sad mnogo lepo. Da ne bude baš onako x-ox, pa ali dobro. I to može da bude simpatično. I to može da bude simpatično. I da bude simpatično i da bude korisno. Ovo je sada poslednji štep koji naša Doda Šnajderka radi. Sad ćemo da vam pokažemo kako to dobro izgleda i stvarno može da izgleda kao pora. Pogledaj. Em ste dobili nove farmerke, em može da izgleda stvarno simpatično. Pa po radnjama se isto sada nosi ovaj lastiš. Da. Evo, Dragana, Branko, znači uopšte nemojte da sebe osuđujete ako ćete da pojedete nešto više nego što ste planirali tokom dana. Ima leka apoteka kod gospođe Dode. Evo, u majstorijama smo naučili i kako da proširite farmerke. Pozdrav! Sanja, hvala, Sanja. Hvala. Hvala i tebi i tvoje učiteljici, a mi ćemo pokušati to da primerimo. Zadržavali smo dah sve vreme dok je Sanja pokušavala ovo da prepravi. Mada... Moram da priznam, ljudi ne znaju, Dragana zna neki trikove. Upućena si u ove prepravke. Nisam sigurna da je ovo afirmativno. Ne, razumeš. Da moram da korigujem svoje odeće. Ne, nismo to rekli. Nego se razumeš u prepravku garderobe da bi bilo taman. Očekivala sam ovakav ishod, tako da istina je.